Nova stranka neće ući ni u jednu predizbornu koaliciju, nova stranka neće napraviti ni jednu nečasnu postizbornu koaliciju, nova stranka će biti oštra opozicijona politička snaga, ali na način koji je isto nov na srpskom političkoj sceni, a to znači ne samo da da, da govorimo negativno o onome što radi vlast, a o to možemo da govorimo ko god hoćemo, pošto je toliko negativno u, u, u njihovom ponašanju da, da je ogroman taj, taj majdan za, za, za te kritike, nego uvek kad nešto e, o, ocenimo lošim, uvek kad nešto kritikujemo što radi aktivna vlast, bilo da je to u Kruševicu, bilo da je to na nivou cele Srbije, moramo da damo naš odgovor kako to treba raditi. Ako nešto ne valja i ako mi kažemo da vlast nešto radi pogrešno, to je prva rečenica, druga rečenica mora da bude naš predlog kako to treba da se promeni na bolje. Samo tako ćemo opravdati to ime novo, taj, taj, taj epitet,